Claro, que se me nada. Dobro, ajde dođi brzo. I više mi postali smo čovjek i vidjela da izvučiš neko da mi. Stvarno, oni sve gledaju kako ti drndaš tu igračku kolu ili neki. Ajde, uzet ću ti ovo ću da Ovo je čitam, mogu? kao što zajebali sunce, kao što bankica ne slagala. Ja me zajebavaš ono kad smo pričali. Jevo, to oni sve pamte to. Ajde, čao. Dođi brzo. Hoćeš li ti spakovati ove svoje cipele ili ne? Neću. Ja tebe ne razumem, majke mi, pa šta čekaš? Neću da mi se usmrde u tom džaku, brate. Šta? Neću da mi se usmrde u... Brate, stavio si, nisi ni spakovao čizme, gledaj, skupljaju prašinu, daj ispakuj to. Ajde bre, ćuti, daj mi samo šorce. Ti nisi normalan, majke mi. Sad ću ja da spakujem ovo što mi je ostalo, samo haljinu da ostavim. Ti ideš sa mnom. Ti ideš kod Tije Kockar. Ne. Ti da. Ti da, ti da, ti da. Ovo, pa kako hoćeš. Hoćeš da ti poklonim, uzmi šta. Ovo ne, ovo ide sa mnom. To je to. Jaoj, kućoce, kućice, okućice, crepu. Pa ja pojma, nemam šta ću da kuća. Ja ne znam i... ne znam. Ne znam. Stvarno. Gore nema ništa, a? To je što je. Ovo ovde. Večeras. Ovi moji čuveni silikoni. Jo, brate, mora da se očisti, gleda na šta liči, šta, da odem ovo dalje kao... Kao debili najveći. Ne razumem. Termin do 31.12. A da, da, da sam čuo. Da. Ovo je da neće suda dok on odložila svadbu. Nije ni sestra što njega čeka na polju. On je budala. Juče mi tu kao upao u depresiju, kao ne izazivu se. Čuti Stvarno? Tu, bre. Čiji život te čeka na polju. Kao šta? Šta imam, kao nemam ništa, ja sam usamljen. Sve sam izgubio. A bre, Kenja mi se patetiki, ćuti tu, život je pred tobom. Onda, da nije ušao ovde, od ovog ništa ne bi ni bilo.
Imaće, bit će zvezdetina jedna. Sve dobra čestitka. Sve su dobre. Ovo je ljubav za ljubav 500. Pa sve su za ljubav za ljubav čini. Viber grupa, Instagram, Luna Queen. Anastasija. I ona se obratila. To sam čula. Sombolet, Čačak. Čačak, Čačak.